svima, kada je vreme da se čisti procesor ili hlađenje ili šta god od termalne paste, šta svi koristimo, naravno, alkohol. Znači, ja koristim alkohol od kada sam čistio procesora, znači, jednostavno, uvek je bio alkohol tu, nikada nisam ni razmišljao o nekoj drugoj opciji. Dakle, alkohol je šampion čišćenja procesora. Međutim, AMD mi je poslao nešto drugo i rekli su mi da je sigurnije za čišćenje i bolje generalno, tako da ćemo danas to da testiramo. A šta je to? U pitanju je medicinski benzin. Iskreno nisam znao uopšte da ovo postoji, a ne da je dobro čistiti procesor sa tim. Ajde da ga pomirišemo da vidimo da li se osjeća isto kao pravi benzin. Ne. Osjeća se kao blaža verzija nitro razređivača, tako neki miris ima. Tako da, eto, bukvalno, znači, kao blaži nitro. I generalno obožavam takve mirise, znači razređivače i svega. Kad bi se sad drugirao svojim ceo dan, ali dobro, nije to poenta ovog klipa. Znači, I'll say no to drugs. Poenta ovog klipa je da uporedimo, znači, alkohol i benzin. Znači, da vidimo da li će ovaj medicinski benzin čistiti dobro kao i alkohol. Tako da, ajde idemo. Dakle, evo ga kuler, na njemu je ona stok pasta koja je poprilično loše kvaliteta, tako da se već stvrdla ono gotovo skroz. Ali to je dobro za nas zato što će biti, znači, veći izazov da se očisti, tako da ćemo bolje da vidimo šta bolje radi. Tako da, ajde idemo prvo sa alkoholom, pošto mi se ono već svi znamo, jeli, da je alkohol dobar, pa ajde da vidimo koliko je zapravo ovo teško za očistiti. Ajde idemo, znači, ovo će biti izuzetno teško za očistiti. Znači, baš mora da se upregne da bi se očistilo. Sada ćemo probati medicinski benzin. Idemo na ovu drugu stranu. Čede. Znači, ovo je neuporedivo bolje, ljudi moji. Znači, videli ste koliko sam s alkoholom morao da trljam? Pazite ovo. Znači, samo sam prešao, bukvalno. Znači, medicinski benzin je, kao što ste videli upravo, daleko bolja opcija. Dakle, eto, vidjeli ste, imali smo pastu koja se već poprilično stvrdnula, znači sa alkoholom, kad smo onako prešli lagano, ništa se nije desilo, znači tek kad smo krenuli ono koja trljamo, smo krenuli da skidamo, a sa medicinskim benzinom, to je kako piše ovde, specijalni benzin, znači bukvalno smo samo prešli i vidjeli ste koliko se lagano skinulo, tako da, eto, možemo da bez problema zaključimo da je medicinski benzin daleko bolja opcija za čišćenje termalne paste od alkohola. Tako da, to je to.